čemu teži Centar za razvoj karijere? Koju ulogu ima Centar za razvoj karijere u okviru Univerziteta Singidunum, koji je značaj centra za studente, a koji za univerzitet i na koji način se realizuje taj značaj? Postoji jako tesna veza između Instituta za poslovno istraživanje i Centra za razvoj karijere. Ta veza se ogleda upravo u mogućnosti stvaranja uslova oko razvoja, ličnog razvoja studenata, na primer, kroz razne oblike kao što su radionice, prakse, centri procene za same prakse i buduća zaposlenja, znači pomoć koja na svaki način može da im se obezbedi kako bi išli u tom pravcu. Jer čitav smisao studiranja nije samo da se dobije diploma sa određenim prosekom, smisao je da to može da se materializuje kasnije. Da bi se materializovao, ulazite u jednu jako oštru konkurenciju koja postoji na tržištu između mnogih mladih ljudi koji su završili različite fakultete i univerzitete. I jako je bitno da mi omogućimo našim studentima da razvojem sobstvenih sposobnosti mogu da odgovore ovom trenutku, pri čemu to radimo vrlo strukturirano i kroz mnoge individualne i grupne aktivnosti.